Profesore, kakav je ovo svet danas? Dakle, da li je prepoznatljiv u odnosu na ono što smo živeli do pre par godina i pogotovo u odnosu na ono što smo mogli da stvorimo? A dobro, to su pitanja o kojima je teško postići jednoobrazno mišljenje. Međutim, kad posmatramo, uvijek nam je budućnost neizvesna. To je ono što nismo vidjeli. I često se mi budućnost shvatamo kao nadu ili kao strah. Očigledno je da je sad percepcija straha od budućnosti kao globalni fenomen prisutnija nego ranije. Ali kad se posmatra istorijski ono što znamo o razvoju, vidimo da se razvoj svijeta kreće ciklično. Da se polovi rasta pomeraju. Da se oko zemljane kugle imate razne civilizacijske iskorake za koji su svi koji su bili njihovi tvorci smatrali su da su večiti. A na kraju sve je to ciklično. Očigledno je da je ovo kraj 20. veka dao uverenje da će globalizacija biti rešenje univerzalno koja će omogućiti jednu trajnu dominaciju nekih centara moći. Znači, čitava komunikacija čoveka i prirode proističe iz podele rada. I podela rada daje specijalizaciju i kooperaciju i diže društveni proizvod tako da hrani sve više i više stanovnika. Ja lično mislim da nije problem u proizvodnji, nego je problem u raspodeli. Da može ova planeta, kad bi se njome sasvim drugačije odnosili, da hrani više od 8 ili 10 milijardi ljudi, što neki sad smatraju da je nemoguće i tako dalje. No da se vratim na ovo. Znači, ciklus centara moći se kreće prvo od Mediterana prema istoku, pa od Kine, pa od Kine nazad na zapad do Evrope, pa od Evrope do Amerike. I nikada istorija nije konačna i nijedna carevlja nije do kraja funkcionisala. E sada, globalizacija je trebala da da rešenje da se uspostavljeni odnosi moći drže dugo vremena tako. I ona je smislila nešto što je hranilo produktivnost rada. To je podela rada ne više unutar jedne zajednice, da neko čuva guske, a neko ore zemlju i tako dalje, već globalno. Pa je globalizacija trebala da kaže sve ono što donosi mnogo troškova, malo prihoda, mi ćemo outsourcovati, poslat ćemo prema nerazvijenima, a mi ćemo se koncentrirati na strahovito ubiranje viška. I to je na kraju izgledalo kao jedna odlična stvar, da bi početkom veka došlo do globalnih političkih, strateških, moralnih turbulencija, da ja mislim da ćemo mi ići u fragmentaciju, a ne više u globalizaciju. To će se izgleda desiti. Što će se pokazati da ono što je smišljeno kao obrazac globalizacije, da više neće tako jednostavno funkcionisati. Pa će se ispostaviti pitanje da su nacije u trci sa profitom izgubile proizvodnu moć. Kad vi pogledate Ameriku, ona se skoncentrisala, ona još uvijek je dominantna, skoncentrisala se na ono gde je najveći efekat znanja. Međutim, treba napraviti jogurt, treba napraviti automobil, treba napraviti masku. Znači, prosto ova pandemija pokazala da odjednom ti sad ne možeš da napraviš masku u jednoj Americi. Sad nema masku. Jedna trivijalna krpa koju mi stavim i tako dalje. Znači, ono što će se desiti sa fragmentacijom, to će biti sasvim druge posljedice koje će otvoriti pitanje. Pitanje raspodele. Je li ti kad imaš globalnu raspodelu da 1.500 ljudi kontroliše 50% svjetskog bogatstva, onda kad se to rasprostre na planetu, onda se to i ne vidi tako. Oni su negde daleko. Međutim, kad se vratiš u fragmentaciju, onda ti postaviš pitanje raspodele na nivou mjesne zajednice, grada, države, kontinenta i tako dalje, što su ljudi mnogo osjetljiviji. Mi vidimo kako mi ovdje logiciramo. Nama nije problem što neko ima 100 milijardi, ali problem je ako komši ima 2 automobila. Prosto je senzibilitet. Znači, mi sada umjesto da svijet bude jedinstven i da se kapital slobodno kreće, vjerojatno ćemo prisustvovati fragmentaciji. S druge strane, fenomen zida. Uvijek se je nastojalo da se ljudi su skloni diferencirani, da kažu ja sam bolji od tebe. Mi imamo tu ugrađeno, mi smo jedine životinje koje
žele da povećaju svoj čopor. Lav ima toliko lavica i svoj čopor. On ne ide na taj... Vi nigde niste videli u Keniji 3000 lavova da jurišaju na zebre. To je prosto... Životinje se završavaju u nekoj socijalnoj formi. Ili slon koliko ima svoje krdo ili tako da. Čovek i vođe političke, oni žele krdo od 100 miliona ljudi, milijarda, neograničeno. Čovek je jedina životinja koja ne može da se saturira. Ne može se životinja prejesti. Ona lovi kad je gladna, jede koliko treba. Čovjek je taj koji se može prejesti, koji može biti previše bogat, besposredno bogat. Prosto mi kao posebna vrsta koja vladamo planetom imamo čitav niz osobina koje će se često okrenuti protiv nas. E sad je problem podele sveta kad je fragmentacija. Nije, znači, mislim, vidimo da ne možeš baš u celini da kontrolišeš i pitanje gde će se postaviti zid. To je pitanje koje sad visi u vazduhu. Gde je zid? Imamo jedan zid kojim jedna zajednica pokušava da se zaštiti od druge, to je kineski zid. Gradili su stotinama godina, ne znam koliko, 5-6 hiljada kilometara, Mongoli su zaobišli i ušli su u Kinu. Nisu oni preko zida, nego iza zida. Ono što je kinesku civilizaciju tvori kao veliku civilizaciju koja će imati strašno značaj u vremenu koje dolazi, što su Mongoli osvojili Kinu, ali postali su Kinezi. Znači, to je jedan ogroman kapacitet da usisa. Zadnje dinastije su mongolske dinastije, ove koje mi pamtimo, i tako da je sve od 13. veka. Znači, taj zid nije rešio. Drugi zid koji je bio uspostavljen da se svet podeli, fragmentira, to je berlinski zid. To je zid koji je, to je gvozdena zavesa koja je bila puštena u Evropi od Čerčilovog govora i tako dalje. E sada, i treći zid koji ću ja sada na njega se osvrnem, to je zid koji Trump teo da izgradi prema Meksiku ili velikim delom taj zid i postoji. E sad, u čemu je filozofski to različito? Ruski zid, berlinski zid, uslovi, on je napravljen da oni koji su unutra ne mogu da izađu napolje. Ali koncepcijski, ti kad praviš takav zid, oni koji su najsposobniji, oni će naći načina da izađu napolje. I oni su našli, zid je pao. Znači, ti si imao jedan sistem koji se pokušava održati tako što ne možemo mi da napustimo to društvo. I to je glavni problem i Balkana danas. Ti praviš model u kome stanovništvo ne želi tu da živi. To je problem. Nema tu zida. Rumuni su bežali na plinskim bocama, ovi sad beže sa Schengen vizom. Prosto ti ne može, nije tu rešenje. Znači, taj zid je pao. I pokazao se inferior, džabe su ga gradili. Američki zid prema Meksiku, ja sam igrao slučaj, sad bio mesec dana u Americi, bio sam baš na zidu. Tako da vidim kako to izgleda. Evo koja je moja impresija. On je napravio zid, ne da ovi iz Amerike ne izađu, nego da drugi ne uđu. Potpuno je njegova filozofija drugačija. Zato možda on čak ima i nekog smisla. E sad, kad ti dođeš do tog zida, zid ima gde imaju putevi i tako dalje, nije on celu Ameriku premrežio, i ti kad ideš sada po Kaliforniji, Arizoni, sve su to Meksikanci. Hiljade ljudi, ne možete, Amerika, zapadna obala, ne može bez Meksikanaca da funkcioniše, nema radnika. Ni rudara, ni smećara, ni ovi, ni hiljade ljudi radi, legalno, ilegalno i tako dalje, a zid postoji. E zašto njima zid služi? Njima zid da probere koga će da pusti. Ne pušta on. I sad ja se sa jednim našim čovekom koji ima, kod koga radi masa ti Meksikanaca, kaže, ja kako to funkcioniše? Ma kaže, svi to znaju kako funkcioniše, zagrađeno je oko puteva, ali oni koji su sposobni da 4 dana idu peške, oni uvijek mogu ući u Ameriku preko brda koja se ne kontroliše. I kaže, nama ne treba komisija za atest. Ne treba njega da ti vodiš, da mu izučava sposobnosti kognitivne, fizičke i tako dalje, tehnički pregled. Ma ovaj koji je došao, taj je trebao da dođe. On je sposoban. Taj je sposoban da opsa. Znači, ti si napravio isti zid sa sasvim drugom svrhom. I problem te Amerike je u tome što ona nađe načina da stvari funkcionišu, da nema implozije. Znači, ti imaš situaciju društva koje je jedno unutra, a drugo je spolja.
I to je tajna Amerike, kako ja, ovako laički shvatam. Ona je unutra, ti kad si ušao u Ameriku, ona je prvo kotao za pretapanje. Još se nisu rasporedile nacije da mogu tražiti separatizam. Bilo je toga u građanskom ratu, bilo je ovo, ali građanski rat nije separatistički rat. Građanski rat američki je rat jednog modela industrijskog protiv modela poljoprivrednog. Jednog modela koji je ekspanziju doživeo, sever je pobedio, ali sever proizvodi topove, a ovi jašu konje dole, na jugu. Znači, prosto je imao civilizacije sasvim drugu svrhu od ovih ratova Evrope koji su bili ratovi za teritorije. Američki građanski rat je bio delimično za teritorije, a u stvari za model industrijskog sistema. I gledajte sad, šta sam još teo da kažem. Znači, kad si ti ušao i postao si Amerikanac na neki način, legalni, ilegalni, tako dalje, tebi taj sistem daje šansu kao i drugima, manje više. Znači, on tebe ne segregira to, on želi iz tebe da izvuče najviše što si ti donao Ameriku. Ako si došao kao hirurg, ako si došao kao moler. I oni na neki način ravnotežu tu posređe. On je ekspanzivan i gadan je spolja. Američki sistem, on je imperialistički spolja. On tebi daje čitav niz individualnih prava, bilo da si Srbi, Hrvat, Čerkezi i tako dalje, ali spolja on drugačije deluje. I to je tajna Amerike. Svi imaju na nju primjedbu, razumete? Svi imaju na nju primjedbu, a svi u nju još uvijek dolaze. Kad priča ovaj sad za Meksikance, ovi Meksikanci kad uđu, oni su veći Amerikanci od ovi, oni čak se zalažu da se zid digne još više, jer ako i više dođe cenice, nadnice će pasti. Nadnice će pasti. Znači, oni su našli jedan model gde se hrane ljudskim kapitalom još uvek. Nije tajna Amerike u otimanju neposrednog bogatstva. Nije Amerika kolonijalna sila, ona je imperija ogromna koja radi šta hoće po svijetu, ali ona nije zasnovana kolonija, ona je antikolonijalni projekat, ona je izborila se da se otme od najveće kolonijalne sile Engleza. Njihov glavni adut je ljudski kapital. Dok god on bude dolazio koji sa sobom nosi znanje, Amerika će otvorivati neku penetraciju na svijetu i verovatno će postići da ta globalna fragmentacija ne pogodi nju. Mnoge zemlje koje su podelile rad, naročito Evropu, ona će imati strahovite i velike probleme sa fragmentacijom. Sad treba vratiti industriju u Nemačku, recimo. Odjednom nemaš ljudi, jer ti si koncentrisao ili u London, sad ti nemaš ljudi, ti si cijeli London, to su usluge, to su banke, to su osiguranje, to su ovo, sad odjednom nema poštara, nema mašinovođa, nema lekara i tako dalje, i tako dalje. Amerika ima beskrajni još uvijek priliv ljudskog kapitala i ljudskog znanja, što je u osnovi glavni adut budućnosti. Ove druge zemlje, za Kina je specifična. Kina ima najviše studenta sad u Americi, ali ogroman se broj vraća. Ti kad imaš promocije studenta, 80% su žuti, a oni su došli po znanje, ali veliki deo njih se vraća u svoju zemlju. Tragedija Evrope i tragedija Balkana, što se niko ne vraća. Nije problem što ljudi odu. Problem je što ljudi ne dolaze. Što je potencijal i što ti imaš beskrajni sukob oko teritorije koje će na kraju ostati pusta. To je tipičan Balkan. Pusta je Hrvatska, pusta je Srbija, pusta je Makedonija, pusta je Crna Gora, sve je pusto. Sve sem Slovenije. Popis je pokazao da jedino pad stanovništva nije u Sloveniji i da nije besmislena urbanizacija zahvatila Sloveniju. Ne guše se Ljubljana u haosu u kome se guši Beograd. Ne guši se to Ljubljana. Znači da su Slovenci, evo primjera na Balkanu, našli neki svoj džepić da funkcionišu. Jednom rečju, pred nama je velika, velika neizvestnost fragmentacije. Fragmentacija se teško može i novih zidova koji se uspostavljaju globalno svetu. Ti zidovi se ne mogu trasirati nego baruto. I mi smo zaista pred jednim globalnim sukobom dva neka sveta koji se sad bore za dominaciju. I verovatno će iz ovoga izaći, da li će izaći multipolaran svet, što neki priželjkuju, što možda je stabilniji svet. Ali očigledno da unipolaran svet, koji je namera sada ovi ratova koji se vode, neće verovatno moći biti uspostavljen. Verovatno neće, ali sve do onoga momenta,
I to će biti velika prekretnica kad tokovi kapitala, kad tokovi ljudskog kapitala, kad se malo smire i kad počne povratak. I dalje je Amerika krajnje odredište i financijskog kapitala i ljudskog kapitala. Nešto tu ima, verovatno, da ogroman deo kineskog novca ide u Vancouver, ide u Los Angeles, da se stvara taj novac u Kini, a investira se u Ameriku, tako da oni moraju da uvedu, jel tako, da uvedu poseban porez na strance, i Kanada i Amerika. Jer ovi koji su sad u Americi već, oni ništa ne mogu da kupe, a istovremeno Evropa se prazni. Evropa daje subvencije, daje džabe kuće na jugu Italije, u drugim zemljama, to znači da Evropa kao ishodište ovoga civilizacije koje mi znamo, na neki način izgubila je, što kažu, emancipatorski potencijal. I ja mislim da će Evropa biti najveća žrtva, pošto mi smo i ne, ja sam najosjetljiviji, jer ja sam eurocentričan evropljanica, mislim da će Evropa konačno biti gurnuta na margine globalnog svjetskog razvoja, a da će se stvar završiti velikim, što kažu, konfliktom ili sukobom ili borbom između Kine i Amerike. Ovo sve što se dešava u Evropi, očigledno, želi se Rusija potisnuti na rang drugorazredne sile. Kako će to biti, ja ne znam, ali očigledno je da mi imamo vrlo veliku neizvestnost i što je problem, i s tim ću završiti, Amerike, što su oni mislili da će zauvijek Kinezi raditi, a oni uzimati profite. Kinezi su krvavo platili i Kinezi su naučili. Nisu još naučili sve, ali očigledno da su vrlo visoko naučili da sad mogu proizvoditi skoro sve, sem strateški stvari, ovih čipova, jer Americi su ostali samo softveri. E, sad je pitanje, i kad ljudi shvataju, pogotovo mali narod na Balkanu, da je nešto što je po prirodi stvari dobro, neki narodi to neće. Mi se, recimo, ponosimo što imamo najjednostavniju azbuku na svijetu. Mi smo mali narod, to se lako ljudi uče i tako dalje. I sad se postaje pitanje zašto Kinezi, koji su najpragmatičniji praktično, zašto su oni zadržali pismo da treba 30.000 znakova? To ne, kad čovjek, pa to nije funkcionalno. Jer šta mislite, koji je sad problem, kako Kinez ulazi u druge jezike? Ulazi kao kroz sir, a ovi sad treba u jadu da se zabave kad oni puste svoj Google i svoj satelite i tako dalje, treba po 70 miliona prevodilaca, ne možete to tako naučiti. Jer on kaže, ja što imam svoje znanje, ja ga čuvam, a tebi kopira sve tvoje tehničko znanje i malo pomalo, on je čovjek stigao. Znači da jedna civilizacija, i zaista je to, o tome treba misliti, mi smo Kina je nekako se prebrzo razvijala da nije ušla u radar ni američke strategije. Previše se to brzo desilo, niko to nije očekivao. Evropa je prema Kini se odnosila s ponižavanjem, misle da je to Kina iz opijumskog rata, da je 10 razarača ili 5 brodova engleskih kontroliše čitavu Kinu. To se desilo. To nije bilo tako davno, to je bilo pre 150 godina. E, sad je odjednom jedna zemlja, op, to se desilo, i Kini više svijet ne može da preti. Za Kinu je glavni izazov da li će biti unutrašnji konflikt. I to je sada model razvoja kineski je upitan zato što ona ima toliko proizvodnu moć, a ne mogu se te stvari realizovati u Kini. Zahtevaju radikalno povećanje plata. Sad su kineske plate veće nego velike dele evropskih zemalja, periferni, ali opet oni ne mogu da kupe ti 3 miliona stanova. Ja sam lično video gradove koji mogu da prime 3 miliona ljudi, da je sve završeno. I fontane i semafore nema to ko da kupi. Ako nadnice odu gore, produktivnost ide dole. E kako će Kina to rešiti? Da li će rešiti opet tumbanjem raspodele? Ili će odabrati model da je sticanje bogatstva neograničeno?
Ovaj slučaj sa Alibabom pokazuje da izgleda Kina nije spremna da prihvati ono što imaju Amerikanci. Da je sticanje bogatstva neograničeno. Odjednom najbogatiji Kines. Da, onaj Jack Ma. Pa da, evo, sad se to desilo. I samo ga znači, nije bilo jedno vrijeme. Pa nije, ali Kina sad, pred Kinom je pitanje da li se u okviru ljušture komunizma i ljušture centralizovanog sistema može beskrajno održati inovacija. Eto, to je pitanje. Amerika je to pitanje rešila zato što daje sigurnost i daje mogućnost da se inovacija i dalje kreira u Americi. To se dešava iz Nemačke, idu ljudi koji su vrhunski, idu u Ameriku. Iz Britanije idu u Ameriku, iz Poljske idu u Ameriku. Ne sećam se, ovi dođu nama, Amerikanci, kao misija da nas smiruju, da gledaju da li možemo vratiti kredite. Ne dolaze oni ovde, oni da rade. Oni dolaze ovde da investiraju. U tom smislu, ono, vaše pitanje, znači, velika je neizvesnost globalna, i velika neizvestnost modela rasta. I velika je neizvestnost modela raspodele. Smisla posjedovanja. Dokle to ide? Kad će unutrašnji konflikt da toliko bude jak da poruši cijeli sistem? Amerika, nažalost, ima već vidljiv konflikt raspodele. Ja sad kad sam bio, to su na hiljade ljudi na ulici. Posle 2008. godine. Da, kaže, imaju, da, milione beskućnika. Da, da, da. Profesore, evo, pomenuli smo, dakle, taj strah i ostalo. Da li mi možemo da napravimo, vi ste rekli da su svi modeli u stvari nekako potrošeni i da smo se na neki način zaglibili u tome da pronađemo sebe i šta mi radimo ovde. Evo, mi smo sad došli u situaciju da pričamo o nekom ratu, da ljudi sad gledaju, ne znam, da li je pao ovaj grad u Ukrajini ili je oslobođen, kako ko šta gleda iz svog ugla, da razmišljamo o stvarima tipa da li je, ne znam, ovaj osnivač Wikileaksa Assange, da li je mu je dozvoljeno da poseti svoju prijateljicu koja je bolesna, pa posle koja je preminula, ne daje mu da ide na sahranu i tako dalje. Čime se mi bavimo uopšte? U isto vreme, onaj tamo čovek nema vremena ni da čita sve to, zato što radi. A kad dođe kući, onda ga čeka ga reality program, nema neke komunikacije sa porodicom, nema komunikacije sa, da kažemo, ni sa Bogom, ni sa nekim intelektualnim delom. Znači, čovek nema vremena da radi na sebi, zato što mora da radi za nekog. Odnosno, evo ovo što kaže gospodin Krstić, da računa da mora i za taj porez da radi. Pa, to su rastotne pitanja, što kažu, koje se pokreću filozofski, da je jedno način proizvodnje vrednosti, a drugo je njegova raspodela. I tu je, taj konflikt uvijek postoji i onaj ko vlada društvom, on uređuje, on usmerava efekte. Nije problem što je ovo u Americi ovako, nego u ovim zemljama, recimo, u Srbiji. To je najviše oporezova rad. Razumete? Mi imamo najmanju stopu oporezivanja kapitala ovde u Srbiji. Više vi plaćate u Nemačkoj, koja se zove kapitalistička zemlja, a kaže ne postoji država u kojoj vođe vole svoj narod kao što naše vođe vole nas. 48% je moja stopa porezna. Pa da, ovde je 10%. A ovde je 70% na rad. Znači ti imaš stalno zamere teze. Nego da se pokrenu mnogo pitanja. Fragmentacija će verovatno desiti, ali je pitanje da li će se završiti fragmentacija na nivou nacionalnih država, to ako se završi u Evropi, tako i ako se raspadne. Ja nisam veliki pobornik Evropske unije, ona ima samo jednu veliku stvar, to je mirovni projekat. Ako nestane Evropske unije, tog nekog mehanizma, tako dalje, rat u Evropi je neizbežan. Evropa je domovina rata. Ti ratovi traju od sloma Rimskog carstva 300. godine pa do Drugog svjetskog rata. Znači, ona je jedan mirovni projekt. Evropska unija očigledno nije uspela. Jer nije uspela da stvori novi identitet Evropljanina. U Briselu je svako prvo Grk ili Hrvat, pa je onda i niko se ne naziva Evropljanina. Amerika je očigledno jedan velika misterija da se oni uvijek prema drugima odnose kao Amerikanci, a onda kad vi počnete pričati sa njim, on se seti
ovaj dede iz Irske ili dede iz Bijeljine. On se tek posvesao se. On želi da se identifikuje sa nečim što je jako i što je veliko. Ali istovremeno, zašto se on identifikuje u takoj jednoj državi, a ne identifikuje se u drugoj nekoj državi, recimo? Zašto se Sovjetski savez raspao, a svi su bili komunisti? I zašto se Titova Jugoslavija raspala na nacionalne države krvavo, a svi su bili komunisti? Znači, to je nova religija, a očigledno nije izvršila svoju misiju. Zašto nikad nije napravljeno nešto što je bilo prirodno, da postoji identitet Jugoslovena? On je uništen, a postoji identitet Amerikanca. Znači, mi imamo jedan sistem koji je po nečemu specifičan, jer ljudi dolaze tamo. Ljudi donose ideje tamo, ljudi donose novac tamo. Deca funkcionera od Staljinove ćerke otišla u Ameriku, je li tako? Nije otišla u Afriku. Nije Bajderov sin, nije otišao u Rusiju ili Ukraju, otišao je nešto da zaradi, ali nije otišao tamo da živi. Nije otišao da zaradi, nego znači, da pokupuje Ukraju. Znači, problem stvaranja sistema vrednosti koji su oni uspjeli da nam nametnu, kroz jednostavne stvari, kroz film, kroz mediji, kroz televiziju i tako dalje, jezik Google-a je engleski jezik. Oni od ozgo vide nas sada da mi ovde pričamo, mi njih ne vidim i nemamo čime da je vidimo. Prema tome nešto se tu, zašto taj sistem sada teži ogromnoj ekspanziji? Možda će on doći do kraja, kao što je Rimsko carstvo. Znači, jedan sistem se širi, ako se širi kroz emancipatorsku funkciju. Rimsko carstvo se širilo tako što je osvajalo, ali emancipovalo. Radilo puteve, vodovode, rimsko pravo, ovo, ono. Imate dokaze, kad je osvojen Tunis i Libija današnja, cena žita je pala na tržnicama u Rimu, vi znate to. Američki problem sada i problem nas sviju sada sa Amerikom je to što Amerika se sad širi nasilno, ne širi se više emancipatorski. Nekada su ambasade američke bile ograđeni pod kontrolom da ovi ne pobegnu u ambasadu. Je li tako? Ovi drugi u Rusiji, u Jugoslaviji, tako da. Sad je ograđeno da se ovi ne bacaju kamenjem. Kako je ograđena ambasada u Sarajevu sad? Razumete? Znači, jedan model koji je interesantan, ali on se sada više kroz destrukciju. Znači, kada je došla Amerika u Irak, cena nafte otišla gore. Kad sad ovaj rat izbio, ode gaz gore, ode nafta i tako dalje. Ta fragmentacija najviše će pogoditi Evropu. Ja znam da mnogi to zagovaraju, ali rat je onda neizbežan u Evropi. Granice su, pa šta mislite? Mislite da kada Evropa ostane sama sa sobom, da će Nemci trpiti što su Poljaci dobili pola Nemačke, Šleziju, i tako, pitanje, pa Orban direktno sad kaže transferirani, i tako dalje. Mislim, mi živimo u Evropi, a mi smo izgubili emancipatorsku funkciju Evropa. Izgubili smo proizvodnu funkciju. Vi u Evropi nemate ni jednu veliku globalnu firmu koja strahovito brzo zarađuje. Nemate ni Alibabu, ni Google, ni Facebook, ni čipove, ni ništa, je li tako? Znači, ti imaš jednu kolevku razuma. Kolevka razuma Evropa. Evropa je stvorila sve ovo ostalo. Da je sad Evropa postala periferna stvar koja se zabavlja sad s tim, koja donosi za sebe odluke koje ti nemaš nikako objasniti, tako dalje. Kuda će se sve stvari dešavati? Pa ja mislim da možemo videti, da pratimo, ko kad pratimo preko satelita, kako se kreću oblaci, da li će biti nevremena ili neće. Tako kad pratimo kretanje ljudi i novca, meteorologija, ekonomije, znači dok još godno novac i ljudi idu ovim smerom, stvari će se biti ovakve kakve su. A ako se one preseku, i ako počne vetrovi da duvaju na drugu stranu, onda će se videti da je svet pred nekom globalnom preraspodelom moći. Ja sada to još uvijek ne vidim. Ja ne vidim to da američki milijarderi iz Teksasa kupuju, nose svoj novac u Kinu ili Rusiju. Ne vidim to, a vidim obrnuto.
Prema tome, to su meni neki indikatori koji pokazuju da je neko napravio neki model koji je funkcionalan. Da li je on dobar i da li je on meni moralno prihvatljiv? Da li je ta agresija koju velike sile pokazuju, nije mi to prihvatljivo? Nego prosto moramo se zamisliti. Drugo, ovo što ste vi govorili, može čovjek, raspodela je ključno pitanje i nejednakosti su ključna pitanja koje će uzdrmavati Ameriku i Kinu će uzdrmavati. Pa ovo što je stradao Alibaba, to je znači da se prešla granica koliko ti možeš posjedovati. Znači ti imaš jedan model da je posjedovanje neograničeno i slobodno. I to je u srcu američkog modela. Da ti praviš vrednostnu pretpostavku da je prirodno da ljudi budu bogati. Da to ne nailazi na osudu. Ti sa šetar, tačno se zna gde je Pasadena, gde je ovo, gde je Manhattan, to se zna. I štiti tebe to i sistem. Ti imaš ekspanziju bogatstva na istoku, u Rusiji, u Kini i tako dalje, u Srbiji, gde najveći politički autoriteti, oni smatraju da je bogatstvo nepristojno. A onda se priča da su i oni vrlo bogati i tako dalje. Znači, vrednostni sistem jeste poljulja. Da li se može naći vrednostni sistem koji drži socijalnu ravnotežu? To je glavno pitanje. Ali on se sada više i ne traži. Sad se traži penetracija kroz medije, kroz ovo, kroz ono i tako. Pa kako vi možete kao Evropljane objasniti da se u Briselu zvanično govori engleski jezik, a Engleska izašla iz Evropske unije? Kako možete zamisliti da u nemačkim kompanijama se govori engleski jezik, a u Srbiji engleski? Da. E, znači da je neko uspeo da bez čipa, bez čipovanja koje vi kažete, da usadi tebi to. I on je to usadio, ne Srbima, usadio je to Nemcima, usadio je to Italijanima. Još uvijek to traje. Da li će se u ovoj rekonfiguraciji ponovo stvari postaviti na početak i da se taj nacionalni ponos na neki način javi u smislu različito. Ja slažem da to ima smisla, da cveta hiljadu cvetova, ali očigledno da mi idemo prema društvu jedne dimenzije, na nivou pojedinca, na nivou grupe, na nivou nacije. Ti prosto ljudima indirektno sugerišeš, šišaj se kratko, šišaj se dugačko. Pantalone uske, pantalone široke, suknje dugačke, suknje kratke. I mi to sledimo. Mi to sledimo svojom voljom. Znači da penetracija kroz medije, pa nije džaba ovo. Znači ti jednu najnormalniju stvar, to je ljudska komunikacija. Ti napraviš mehanizam komunikacije. Ljudi su sve više povezani, a sve su usamljeni. I čovjek zarađuje 12, 13, 100 milijardi na platformi za komunikaciju. A ljudi nikad nisu bili usamljeni. Ljudi pišu u kafani jedni drugima poruke. I nemate više ni jednu industriju koja ima toliko rasta kao te globalne kompanije, pa Twitterova. Šta je tu 100 milijardi? Razumete? Da bi mi sada se slikali i slali nekom sliku šta smo jeli danas u Indoneziji. Šta tu vrijedi? Pa ne, vrijedi ništa. Ali neko je to proizveo kao potrebu. Znači. Kao potrebu čoveka za komunikaciju. A istovremeno izgubljena je komunikacija. Ljudi su do te mere postali žrtve informacionih tehnologija. Da ja tvrdim, ako neko skine ove satelite gore, da se 90% Kineza neće znati vratiti kući. Neće uopšte znati gde. Niko više ništa ne zna. On sad tebe uvodi u sistem elektronskog novca i tako dalje. Vi stavite karticu, on kaže goodbye. On preko kartice može da definiše šta vi trošite, ne trošite, da ne smete piti dva piva. Znači, da je on već to uradio. Gde su ti serveri? Gde su ti centri? Ti su centri u stenovitim planinama, sada. Tragedija Rusa je što oni te svoje centre nemaju, sad će oni revitalizovati Swift i tako. Kinezi imaju neki sistem i tako dalje. E sad, da li će se svet završiti bipolarno, tripolarno, da li će biti veliki tumbanje, ali očigledno je Pandorina kutija otvorena. Ja ne vidim kako se ovo može završiti. Ne može niko ni napred, ni nazad, i agonija će duže trajati. A da je penetracija na bazične vrednosti, ja sam čitav život proveo u prosveti. Mi smo živjeli u uvjerenju
da iza znanja stoji veliki angažma. Da je proces sticanja znanja proces koji zahtjeva vreme i energiju. Današnja generacija smatra da proces saznavanja bilo čega je trivijalan, da ja kliknem i kažem da izvire Orinoko reka. Mislim vi ranije da vi naiste u enciklopediji, da vi čitate, da su na času i tako dalje. Ali ljudi ne shvataju da je sve znanje sada lako naoko, lako dostupno. I da je džabe. U datom momentu bit će switch off. Yes. Neće ništa znati. Pa neće ti inženjeri koji rade tamo na gradilištima, on ujutro treba da dobije mail šta će danas da radi. Nema, znači ovdje je došlo do dominacije analitičkog znanja nad sintetičkim znanjem. Mi smo, Evropa se nikla na sintetičkom znanju. Na znanju kao takvom, kao celini. Sada je toliko podela rada u znanju da ova jedan otvara stomak, drugi vadi creva, treći opereše bubrega, četvrti googla ili ne zna da, ili je kupio diplomu. I tako dalje. Znači, a ti si toliku produkciju dobio podelom rada. A istovremeno, kad dođe, kad taj sistem pukne, ako pukne, onda ćeš ti vidjeti koju ti katastrofu. Tako da ti danas nemaš sintetičkog doktora. Ti ljudi idu 6 godina u školu da usmerava ljude tamo, vamo, levo, desno, kod skretničara. On ne pogleda pacijenta. I tako dalje. Znači, ono što smo mi mislili, podela rada jeste dala produkciju. Ali je ovo što ste pričali za Nemačku, to je interesantno, ja sam to par puta govorio. Kad su 43. godine, kad je Nemačka očigledno bila da je propala, i da je treba pacifikovati i tako dalje, to je takozvani plan Morgenthau, ne znate za taj plan. Kako ne? Pa da, to je, oni kažu, kaš, takako Nemce da konačno smiri. Morgenthau, Germany za ovo problem, njegova pa knjiga, 43. E, oni su hteli da im unište industriju. Pa oni su unišli industriju. Pa nisu. Ma jes, Njemačka je deindustrializowana u sekundarnom smislu. Da ja samo završim. Znači, oni su hteli kad se završi rat da Njemačku liše industriju u smislu da rasele gradove, da sve fabrike zatvore, da zaliju vodom sve rudnike, da ih liše industrijskog znanja. I onda se postavlja pitanje da li oni mogu preživjeti na bazi trivijalne poljoprivrede. Drugo je moderna poljoprivreda. Možeš ti da preživiš u ogromnim zemljama u Americi kad imaš ranč od 2000 hektara. Nemaš ti dovoljno zemlje za tradicionalnu proizvodnju Nemačku. I onda se desilo ovo sa Rusima i onda je došao Maršalov plan, daj, razvijaj industriju. Onda je došao Ford, došla je Američka. I ono, zašto su Nemci uspjeli? Pa Nemci su prvo znali da rade i hteli su da rade i kad su dobili pare, oni su napravili automobil. Ponovo. Mi smo dobili pare, pa smo 100 puta dali za zastavu, a mi nismo nikad napravili automobil. Je li tako? Jer možda nismo ni hteli, možda nismo ni znali, možda nemamo tu industrijsku kulturu. E sada, zašto ja smatram da je raspodela važna za bilo kakvu, za zemlje? Pa zašto Nemačka drži stopu 45% na profit, a Srbija na 15%. Pa zato što Nemačka ima elemente socijalne države koje mora isfinansirati. A ti imaš najgori liberalizam i neoliberalizam u ovim perifernim zemljama. Ti tu imaš najdrastičnije zakone o radu. Jer ti kažeš, ja ću to da izmestimo sebe, prljavu industriju, konflikte i tako dalje. I zašto narod sad kaže, pa ja ako ću da budu eksploatacija, neće obijeljni, ja idem u Dortmund. Ja idem tamo. I to se desilo. Desilo se sad suprotno. To se ja Nemcima jedan pot govorio, ljudi, ako bude pukla Evropa, pa oni će doći kod vas. Oni će kod vas doći, oni će kod vas tražiti euro. Euro je nemački novac. Vi možete sada da se vadite da je to zajednički novac, a čiji je to novac? Znači ti imaš jedan ogroman kontekst Evrope koji dve stvari nije rešio. Nije rešio identitet Evropljana, nije rešio model vladanja tom državu. Nisu, one se ujedinile kao ujedinjene evropske države. Oni su kao bivša Jugoslavija, sa svako gura svoje i svako kaže sada mi ćemo ići na evropske fondove. Koje evropske fondove? Pa ko puni te fondove?
Podakle te pare i te pare se počeo da štampa i zato imamo inflaciju u Nemačkoj tako, i u Srbiji i tako dalje. Imaćeš i 50% dnevno i tako dalje i tako dalje. Znači, ono što je strašno važno i što se ne misli, zato što 20. vek i 21. vek nije vek filozofa. Veliki filozofi koji su utemeljili naše znanje, koji se kranaju prema matematici, prema fizici, prema nauci, ne, ekonomija i nije nauka, oni su postavljali svijet kao koncepcijsku celinu. Ja, bravo. Ovo sada nema sintetičkog mišljenja. Sad ti imaš dominaciju analitičkog, sad svako može da izračuna i da ovde sazna koliko je ovo i koliko je ono. A šta mislite, koje je intelektualno znanje bilo trebalo da se nacrta karta sveta, Ptolomejeva? Da ti odozgo vidiš da je Italija čizma, a ne možeš se gore popet da vidiš, u svemir. Pa da ti izračunaš obim zemlje na bazi dva štapa i dve senke. E, takoga znanja više nema, sad je to znanje dezagregirano i ono se samo skuplja u nekim centrima moći koje to profiliraju i sad će ovo biti mjesto doktora, sad će ovo biti mjesto pilota, sad će ovo biti mjesto pitaj Boga čega, a kod koga je to? E, pa to je na 2-3 mjesta u svetu i sad se batrgaju Kinezi delimično uspješno, Indusi delimično uspješno, Rusi poluuspješno, u raspodjeli moći kontrole na informacije. Zato Biblija kaže, u početku beše logos, beše reč, i reč beše Boga, i Bog beše reč. E, sada smo mi svi skupa, radi komfora se lišili toga i to smo dali na nekim tačkama. I onda se mi čudimo što je penetracija malih zemalja i ponižavanje tako kako jeste. Pa niko nije više ponizio intelektualno nego ove periferne zemlje. Pa niko nije uradio sebe obrazovanju što je uradila Srbija, Republika Srpska, Bosna i Hercegovina, delimično Hrvatska. I šta smo mi sad očekivali da će biti bolje? I šta mi sad u podeli rada možemo da dobijemo? Pa možemo da dobijemo da motamo kablove. Dok je to jeftinije nego da se radi u Minhenu. Tako? Samo tako. Ali Nemci imaju šanse zato što Nemci nisu iselili bazičnu industriju, ipak je motor i menjač, jel tako, u Minhenu. A kablo možeš na drugo mesto. Amerika je čak devastirala i čitav niz važnih industrija. Da se sad pojavilo kad je ovaj rat pošao, a možemo mi napraviti to. U tom smislu, šta je rešenje? Rešenje je verovatno ne neki način, ne u komunizmu, daleko od toga, ali komunizam je društvo raspodele, a ne stvaranja. Mi se lako dogovorimo šta ćemo podeliti, evo nas trojica. Nas dvojica smo siromaši, vi ste malo bogatiji, mi ćemo sad vama da otpemo i da to podelimo na ravni čas. To je najlakše. To je najlakše. Ali problem je tu stvaranja. Stvaranja. Kapitalizam je rješio problem stvaranja. U datoj raspodeli. A sad se postavlja pitanje da je čovjek i proizvođač i potrošač. Čovjek je proizvođač i potrošač. I sad roboti proizvode patike, ali ne nose patike robot. Jeste. Pa to je ono što sam malo čas rekao. E, to je problem. I ti ubrzavanjem sistema ti sad imaš ekonomiju otpada. Ti nećeš da daš da onaj u Angoli kupi patike ili onaj siromah u Freiburgu patike, ali istovremeno nema ko da ih kupi, nego ih pravi sve skuplje i sve lošije da ti bacaš. I ovo je ekonomija otpada. I sad ti nisi... Znači, model je došao ponovo na bazična pitanja. Kreiranje vrednosti i njene raspodele između sadašnjosti i budućnosti i između socijalnih grupa. I zato se sad ponovo priča o nekom integralnom dohodku, tamo vamo, vidi se da nema balansa, da nema ravnoteže. Što i Kina također s drugim modelom sad ima proizvodnu moć, nema ko da kupi. E, zato ide pojas i put i zato Kineze sad prave mostove po Balkanu, po Africi i tako dalje i prave zgrade, je li tako? Jer on je, to je ko da naoružaš vojsku, ona mora ratovati. On je napravio legije, proizvođačke. I pošto je tamo pravio, ta velika kriza nekretnina u Kini će eksplodirati, to se ljudi ne znaju. To je hiljade bankrota će biti. E, sad oni idu da prave most
a onda imaju strašno dobre odnose prema ovim malim zemljama, ja mislim da će ovi naši vlastodržci, neće oni praviti mostovi gde je reka najuža, nego gde je najšira, što sad rade, a ja bi im sugerisao da, da možda počnu praviti ovaj, što kažu, uzduž most, da betoniramo, da betoniramo do kraja. Jer očigledno je da je to sada, da je to potpuno jedno ludilo. E, u tom smislu, svet zahtjeva preispitivanje vrednostno. Ali više nema velikih socijalnih ideja. One su ugušene. Posljednje velike socijalne ideje su ideje 19. veka. I verovatno će se pojaviti pitanje kuda ide ovaj svet. I zato su stari Grci napisali tamo, spoznaj sebe i drži meru. Jeste. I kad mi sad svi skupa posmatramo, ja sad boravim u toj Americi, ljudi, ne samo što ljudi posjeduju veliko novčano imovinu i velike posjede, to je garderoba po 500 kvadrata, a kada ljudi, kad vi ovo oblačite, da. Što će vama 7000 cipela? Što će vama to uopšte? Ajde ja razumijem da imaš 7000 hektara zemlje, pa ne znaš što gura. Ali ko će se razmišljati ujutro 700 cipela koje ćeš obući? Meni je to neshvatljivo. Međutim, taj problem raspodele se tu rešava. Ovaj ko ima, ima za 700 komada. Ko nema, taj ide most. I u tom smislu nama predstoji verovatno razmišljanje konceptualno. Smisla čovjekovog postojanja u vremenu, u prostoru, u zemlji, u narodu, u identitetu, odnos između sadašnjosti i večnosti, to se postoje pitanje. Sve ovo ljudi rade i države želje da budu besmrtni. A i ljudi i države su smrtni. I carevine su smrtne, kao što smo i mi smrtni. A mi sve što radimo, mi toliko brzo to radimo da mi ne razmišljamo o danu D. I onda moguće da dan D dođe kao elementarna katastrofa, što se već vidi da li će neko baciti atomsku bombu i leće. Mi smo pred tim pitanjem. Mi i dalje mislimo da neće. Ali ja više nisam siguran da se neće biti. Da neće biti globalne katastrofe, da je onda cijela stvar potpuno se vraća na početak. Nije džabe što Biblija uči, nije džaba priča o velikom potopu. Kad veliki potop nastaje? Kad je greh se namnožio, kad Bog pere zemlju od greha i Sodome i Gomore, i tako dalje. Šalu na stranu, očigledno je da bar ja, bar ne znam, ovo što pratim, ovu baš literaturu, neku koja treba da odgovori na pitanje, nije više pitanje čovek, priroda, kosmos, to je poremećaj. I mi ne možemo da se izdignemo i nema tog sintetičkog uma koji se izdigne iza toga da kaže ljudi spoznaj sebe i drži meru. Sve eksperimenti socijalni, religiozni ratovi, krstaški ratovi, prvi svjetski rat, drugi svjetski rat, revolucije i tako dalje, to je borba za moć. Da ja se proširim. Da bi se na kraju većina tih ratova završila i katastrofom i opštim razaranjem, i ja mislim da će ovaj koji se sada vodi tako se završiti. Opštom nesrećom koja će uništiti hiljade običnih ljudi i tako dalje, a pitanje je da li se dovesti do nekih rezultata koje jedna i druga strana sada gleda kao svoj cilj rata. I u tom smislu ja zaista mislim da, što kažem, da je filozofsko posmatranje, vrednostno posmatranje ima smisla, jer možda nam ono pruži odgovor o mjestu čovjeka u društvu, o mjestu čovjeka u kosmosu, o mjestu čovjeka u večnosti. Mi imamo tu potrebu da trajemo, ali očigledno nismo našli način da trajemo, jer je sukob u čovjeku konstruktivnog i destruktivnog ogroman, ja. I sve mislimo da baš neće se nama desiti. I zato je Hemingway u pravu kad je rekao i zato ne pitaj za kim zvono zvoni, ono zvoni za koga. Mi nismo se shvatili i ovi koji vladaju da je u pravu, ide to prema njima.